Opet prešli granicu. U sinoćnoj emisiji gledanje snimaka sa Milanom Miloševićem izbila žestoka svađa između Tare Simovi i Paule Hubli. Naime, Hublinova koliko god u dobrim odnosima bila sa Simovom, ovoj put joj zamirila njeno spletkarenje i tračarenje, te je za crnim stolom nastao opšti haos. Nakon svađe, Nenad Aleksića je posavjetovao da se ne druži sa njom, a zatim iskritikovao. Gledaj sa kim se družiš, ta prijateljstvo na brzinu, rekao Ša. Ja sam nju zavoljela, odgovorila je Tara. Vi ste komedija, obe ste mi drage i do J, ali vi ste D i oko. Vaše drugarstvo mi je smešno. Na svakih 10 minuta urvanje, govorio je Ša. To kad su Fran i ona u svađi, odgovorila je Tara. To je loše prijateljstvo, odbrojavam do kada će da vam traje. Sanja te mnogo voli, Sanja tužna, njoj više trebaš. Ti sve iz dobre namere, a pokvoriš ljudima, dodao je reper. Nenamerno pravdala se Simova. Prekini, rekao je on i žestoko izljubomorisao. Rekla sam da je Jovana došla i zagrlila Frana pujasa, on je rekao da od prvog dana imaju takav odnos, nastavila je Tara. Ko ti to, da ti si tu neko da to prenosiš? Vaše prijateljstvo neće da traje, ovo naše će uvek, dodao je Ša.